Pozdrav svima dragi prijatelji, dobrodošli na moj YouTube kanal, ja vas pozdravljam s evo još jednim videom kojeg želim podeliti sa vama. Na redu je 24. poglavlje druge knjige Mojsijeve, Zavetna knjiga i Zavetna žrtva, sveštenici i 70 starešina vide Gospoda. Ovo poglavlje je jako lepo, evo da vidimo šta imamo u ovom poglavlju, kako se Gospod objavljuje Mojsiju. I reče Gospod Mojsiju, iziđi gore ka Gospodu ti i Aron i Nadav i Avijud i 70 starešina Izraeljevijeh i poklonite se izdaleka. U ovom slučaju ne ide na goru gde je Gospod bio prisutan samo Mojsije, nego ide i Aron i Nadav i Avijud, njegovi sinovi, i 70 starešina Izraeljevijeh i poklonite se izdaleka. I Mojsije sam neka pristupi ka Gospodu, a oni neka pristupe i narod neka ne ide na goru sa njim. I dođe Mojsije i kaza narodu sve reči Gospodnje i sve zakone. I odgovor narod jednim glasom i rekoše, činit ćemo sve što je rekao Gospod. I to je ono što je temelj starog zaveta. Gospod daje propise, hukim i mišpatim, a narod kaže, činit ćemo sve što je Gospod zapovedio. Ali, narod nije bio u stanju da baš sve to čini. U Novom Zavetu Gospod kaže, ja ću učiniti u vama da hoćete i učinite kao što je meni ugodno. Što znači da Gospod zapravo čini tako da mi možemo da živimo u skladu s onim kako je njemu ugodno. I napisa Mojsije sve reči Gospodnje. I ustavši rano, načini oltar pod gorom i 12 stubova za 12 plemena sinova Izraelovih. I posla mladiće između sinova Izraelovih koji prinosaše žrtve paljenice i prinosaše teoce na žrtvu zahvalnu Gospodu. I uzavši Mojsije polovinu krvi metnu u posudu i polovinu krvi izli na oltar. I uze knjigu zavetnu i pročita narodu, a oni rekoše što je Gospod rekao, činit ćemo i slušat ćemo. A Mojsije uze krv i poškropi njom narod i reče, evo krv zaveta koji učini Gospod s vama za sve reči ove. Tako da je kroz tu krv te žrtve sklopljen taj stari zavet kao što je novi zavet sklopljen kroz žrtvu, to jest krv Gospoda i Spasitelja našega Hrista. Razlika je u tome što u starozavetno vreme oni su rekli činit ćemo i zaista su imali nameru da čine sve što je Gospod zapovedio, ali nisu bili u stanju dok u novozavetno vreme Gospod kaže ja ću učiniti u vama da hoćete i učinite kao što je meni ugodno. Drugim rečima, Gospod je taj koji sada čini u nama da mi možemo živjeti u skladu sa njegovom voljom. Potom otide gore Mojsije i Aron, Nadav i Avijud i 70 starešina Izraeljevijih. I videše Boga Izraelova i pod nogama njegovim kao delo od kamena safira i kao nebo kada je vedro. I ne pruži ruke svoje na izabrane između sinova Izraelovijih, nego videše Boga, pa jedoše i piše. Videli su njegovu priliku, naravno da nisu videli lice, jer lice nisu mogli da vide. I reče Gospod Mojsiju, popni se k meni na goru i ostani ovde i daću ti ploče od kamena, zakon i zapovesti koje sam napisao da ih učiš. Tada usta Mojsije sa Ješuom koji ga služaše, izađe Mojsije na goru Gospodnju. I starešine i starešinama reče, sedite tu dok se vratimo k vama, a eto Aron i Or s vama, ko bi imao što, neka ide k njima. I otide Mojsije na goru, a oblak pokri planinu. I bijaše slava Gospodnja na gori Sionskoj, i oblak je pokrivaše 6 dana, a 7. dan viknu Mojsija ispred oblaka. I slava Gospodnja beše po viđenju kao oganj koji spaljuje na vrh planine pred sinovima Izraelovijem. I Mojsije uđe usred oblaka i pope se na goru i osta Mojsije na gori 40 dana i 40
noći. I zaista je taj prizor gospodnje prisutnosti, slave Božje, bio veličanstven. Bog kaže, dođi na goru i uđi k meni, ja ću napisati na kamenim pločama reči koje sam vam rekao. I Mojsije otišao na planinu i ostao je sa gospodom 40 dana i 40 noći, gde on dobio ne samo zapovesti o 10 zapovesti, nego i druge zapovesti vezane za to kako treba da se izgradi šator, kako treba da se napravi žrtvenik, kako treba da se napravi svi predmeti koji su bili vezani za službu u svetinji, takođe i za levite i za prvosveštenika i sve ono što treba da se radi i sve praznike i sve ostalo što oni do tog trenutka nisu znali kako, niti su imali znanje o tome za tako nešto. Tada im je Gospod to po prvi put otkrio, taj plan spasenja, na jedan neverovatno slikovit način. Gospode Bože naš, silni, sveti, pravedni, slava, sila i moć i čast tebi neka je za beskrajnu ljubav i milost, za tvoju dobrotu, za tvoju ljubav, zato što si se otkrio sinovima Izraelovijem na Sinajskoj gori. Blagoslovi nas da budemo tvoji, da pripadamo tebi, da ne odustajemo tebe ni nalevo ni nadesno, već da ti služimo celim srcem, umom i bićem. Ti, Gospode, učini u nama da hoćemo i učinimo kao što je tebi ugodno. I hvala neka ti je za krv novoga zaveta, tvoga sina koja je prolivena za nas, da njome budemo očišćeni, da u njom budemo oprani, da možemo da stojimo čisti i sveti pred tobom, a tebi sva slava, sila, moć i čast na svemu, neka je u ime ljubljenog Sina Hrista, do veka večno i u sve vekove vekova. Amin. Lep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.